umetničko klizanje jedan je od najkompleksnijih sportova koji obuhvata ples i izvođenje skokova i figura u ritmu izabrane muzike. Gracioznost i veština klizača su mnoge od uvek fascinirali. Naše sugrađane ovog vikenda očekuju uživanje ukoliko je umetničko klizanje ono što se voli. Klizački klub Vojvodina se svake godine potrudi da ovo takmičenje napravi sve veće i spektakularnije, tako da ove sezone smo zaista ponosni zato što možemo da najavimo da ćemo imati 90 učesnika, takmičara koji će se takmičiti u raznim kategorijama. Trešnjić je najavila učešće 90 klizača iz Makedonije, Mađarske, Amerike i Srbije u kategoriji kadeta i junior, a samim tim za posetioce i dobru zabavu. Ove godine imamo i učesnik iz inostranstva, tako da nam iz Makedonije dolazi 17 takmičarki, iz Miškolca nam takođe dolaze takmičarke i čak imamo prijavljenu jednu devojčicu iz Bostona iz Amerike koja je želela ovde da se oproba kod nas, tako da ovo će zaista biti jedno onako baš lepo takmičenje sa puno učesnika. Pitali smo sugrađane da li klizaju. Pa ne. Volim, ali ne smijem. Pa sa ove visine kad se pada, to je katastrofa. Ne. Pa nisam dugo već. Ne klizam. Pa ne znam, eto, nemam tu naviku. Eventualno leti kada je lepo vreme, roleri se provoze i to mi je. Iskreno, ali volim klizanje, mislim da to je veoma lepo toko zime. Ne znam, veoma lep način za izlazak i provod. Klizali ili ne, ko voli umetničko klizanje, trebalo bi da u nedelju budu u ledenoj dvorani Spensa. Takmičenje počinje u 8 ujutru i završava se u pola 8 uveče, a ulaz je besplatan. Dara, ne rovnjaj, gori glavu.